Zdravo svima, dobrodošli na kanal Kuhaj i peci. Danas za vas pripremam ruske kape ili ruske šubare, ali nećemo ih peći. Pripremit ćemo ih sa gotovim biskvitom, sa narandžom. Tako da vrlo jednostavan desert koji možete servirati bilo kome, nećete se osramotiti. Ukus je fantastičan. To malo narandžinog, onoga finog, mekanog dijela, znate što dođe kao med u biskvitu, će dati poseban ukus ovom našem današnjem desertu. Treba nam samo puding da ga skuhamo. Umutit ćemo ga kasnije kada se ohladi sa malo maslaca i štaub mljevenog šećera i kasnije sve to fino uvaljati u kokos. Eto, kako rekao, vrlo jednostavno za pripremiti. Idemo skuhati puding. Mlijeko i šećer ćemo staviti u jednu šerpu, s tim da će nam mlijeka ostati malo u čaši. Tako da možemo razmutiti ovaj naš puding. Šećer stavljamo u šerpu i to ćemo staviti da proključa. Mlijeko će provriti za tren oka zato što ga ima jako malo, pa ćemo mi začas da razmutimo prah. Evo, puding je gotov. Ja ću ga pretresti u tanjir da mi se što prije ohladi, jer ipak velika je ova šerpa, malo pudinga, neće se ohladiti za sat vremena. A ja ne mogu da dočekam kad će biti gotovo. Strašno volim ruske kape, nije bitno u kojoj formi. Samo znači ta kombinacija kreme, kokosa, biskvita, jao, to je nešto fantastično. Kako rekoh, ovo sam izvadila. To ćemo sada ostaviti da se ohladi. Ovo naravno moram ja malo prstićem. Hajte, priznajte, ko od vas ne čisti šerpu posle pudinga bilo čime, prstom, viljuškom, nije bitno. Nakon što smo ohladili puding, sada ćemo u jednu zdjelu da istresemo maslac koji smo pripremili, onako omekšan fino na sobnoj temperaturi. Dodat ćemo mljeveni šećer jer nam je maslac puno lakše umutiti kada ima šećera. Fino ga pjenasto umutite. U umućen maslac dodajemo ohlađen puding. Ops, ispade. A da, prije no što krenemo to sve fino da umutimo, maslac skinemo sa zidova, tako da nam se sve to fino lijepo sjedini. Idemo dalje za poslom. Ups, mogao bi se ovaj kolač zvati ups. Kako sam krenula, sve nešto ispada. Onaj komad pudinga onako aterirao, isto onaj svemirski brod. Idemo mi ovako, da vam odmah objasnim. Ovaj dio biskvite neka vam bude dole na dnu, tako da kada budete poredali, ukoliko okrenete ovako, ono će se vrlo brzo otopiti. Ukoliko stavite na neku, ako je toplo u sobi, ostaće vam sve tragovi po tanjiru. Kako neko bude uzimao taj kolač, neće biti baš onako izgledno. Tako da to je moja preporuka. Namazat ćete sredinu. Ne mora biti previše, ali nemojte valani da je baš pretanak sloj. Evo, ja ću staviti još malo. Ima kreme i ako ostane, kupite novu turu keksa pa napravite. Može vam staviti u frižideru. Eto, vidimo. Sada ovaj čokoladni dio dolazi gore. Malo pritisnite. Okolo namažite kremom. Polako. Da popunite ovu rupu. Tako. Sada ćemo ga fino uvaljati u kokos. I kolačić gotov. Eto. Trudite se da ne pojedete ni jedan dok sve ne završite. Ja ne mogu garantovati stvarno. Evo ga. Izvolite. Tako ćemo sada fino do kraja. I evo ga, pogledajte kako smo napravili vrlo jednostavan, mogu vam reći jeftin desert. Evo, ja sam izbrojala 15, mene 15, čupta 3, 12 i 5, 17 komada. Nisam titami ni jedan pojela. Ništa nisam pojela, ni keks, ni kolačić, ništa nisam pojela.
Znači, ovo smo dobili od 3 ona pakovanja biskvita sa narandžom i od onih sastojaka koje sam pripremila, uknap sve. I ono malo kokosa što je bilo u zdjelci, ništa mi više nije trebalo. I evo, pogledajte, mislim da je ovo sasvim dovoljna količina. Naravno, ukoliko vama treba više i očekujete veće društvo, napravite duplu smjesu. Kupite 6 komada keksa, 2 pudinga na pola litre mlijeka, sve ostalo uduplajte. U svakom slučaju, toplo preporučujem da probate. Ovo je jako ukusan desert i kako rekao, vrlo brz i možete ga iznijeti ovako, pa nek uzima svako sebi na tanjirić koliko želi. Eto, to bi bilo sve za danas. Gledamo se neki drugi put. Ukoliko vam se dopada, lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!